Un tok, oduje tok i to sam znao, ali bile su neke svađe između mene i Kapela, tako da Boban baš i nije mogao da sve prevede i nije htio da prevede. Dao sam jedan intervju za italijanske novine i on kad izašao sa svojim stručnim štabom, on me zove na centar da razgovaram i naravno Boban tu. I kaže mi, pitaj ga je kao je li tačno ovaj intervju, jer on dao intervju. Ja mu kažem, si, to toliko sam razumio, si. Ja mu kažem, da. Ti to ne možeš da daješ intervju. Ja kažem, zvoni, ima li on nešto drugo da priča, ne. Kažem mu, kako neće da priča, on mora da priča sa mnom, ja sam trener. Šefe, neće da priča. Ja naravno tu salvi psovki, šta sam mu sve rekao, a zvoni to nije prevodio, mada je on je iz Friulija tamo blizu taj dio, pa je vjerojatno nešto i razumio. Razumeo, da. Ja sam se okrenuo i otišao tamo da igram ševe, nisam htio da razgovaram s njim. Da me on mene prevaspitava u 26. godinu. Bilo bi mnogo, premnogo.